Pomoz Bog, dragi gledoci, narodi Srbije i svi Srbi, ma gde bili u svetu, moje ime je Dejan Petar Zlatanović. Ja sam ovdje ispred predsjedništva Srbije, gde su naši sugrađani iz okupljeni u organizaciji SEOS došli da protestuju zbog Rio Tinta. S nama je gospodin Kukanović. Pomoz Bog. Bog vam pomogao i vama i vašim gledalcima. Imamo ekskluzivu. Šta se dešava po Srbiji vezano sa ovom vašim? Ljudi koji nisu mogli da dođu i da ostanu zbog svojih obaveza da kampuju sa nama, oni nam šalju podršku, a pokazat ćemo slike, na tim slikaćima ćete vidjeti kakva je to podrška. I hvala im svima. Hvala. A inače, kakav, evo, posle 30 dana, kakav je iskustvo ovdje, je li došlo neko iz predsjedništva da vam ne, sam bavio? Ne, niko, ne. Bilo da niko, vas ne, nismo nikoga ni vidjeli da je ko prošao, da se ko javio, tako da, ali nema ni potrebe da dolaze, oni neka rade svoj posao, treba da reše taj zahtjev koji smo predali da se zakon o istraživanju, eksploataciji i preradi minerala koji sadrže litijum i bor usvoji o trajnoj zabrani, tako da nek se posvete tom, nema i potrebe da dolaze ovdje. Hvala. Hvala vam. Evo, dragi gledaoci, s nama i Savo Manojlović. Savo, šta se danas dešava u kampu? Pozdrav za sve gledaoce. Dakle, imali smo doručak, a danas u dva imamo protest. Pozivam sve ljude ispred predsjedništva da se pojave. Dakle, skup je nije odobren. Dakle, još jedan skup koji nije odobren. Pozivam vas i na skup i na protestnu šetnju. Dođemo, podržimo ove ljude s kojima ovdje zajedno kampujemo kao čin podrške, koji su došli iz svih krajeva Srbije i bez obzira na bilo kakve razlike, verske, političke, vakcinalne, ajmo da zajedno ovu pobedu koja se tiče zaista svih ljudi u Srbiji pokažemo da je Srbija slobodna i jedinstvena. Da razbijemo mit, pošto mi se javljaju neki gledalci koji su stranački opredeljeni, ovo nije stranački skup, nije može stranački skup, ali svi pristalice, članovi političkih stranaka su dobrodošli. Dobrodošli su i funkcioneri opozicionih stranaka, nisu dobrodošli funkcioneri vladajućih stranaka, zato što, kao u Bibliji što se kaže, ne možete služiti dva gospodara, Bogu i novcu. Ovdje figurativno rečeno, ne možete vi da podržavate vlast koja ove ljude dovela do toga da oni ovdje kampuju. Prema tome, dakle, oni ako hoće da pomognu ovim ljudima, neka rade svoj posao institucijama. A pristalice, članovi i vladajućih i opozicionih stranaka i apolitični, svi su dobrodošli. Izvezdaši, partizanovci, četnici, partizani, dakle, svi kao jedan. I samo mi zanimljivo, kad smo kod vlasti, je li neko došao iz predsjedništva Srbije ovih dana, makar da pita šta nije radi? Nije niko, ni ono tradicionalno srpsko gostoprimstvo, rakija, hleb i so, ništa, ne, ovdje ne drže se do tradicije. Inače, predsjednika nije bilo dugo, prvi dan ga nije bilo, ja sam čak razmišljao da prijavim njegov nestanak. Znam da pričaju da radi vikendom, evo, drugi dan, nema ga, nije ga bilo petak, ja sam ovdje ustao rano u 6, pre 6 uradio jutarnju gimnastiku, dočekao novinare, oprao zubiće, njega nije bilo, iskreno sam se zabrinuo za čoveka. Ono što moram kažem, po zakonu o radu, 5 radnih dana ako se ne pojavite na poslu, sledi otkaz, tako da njemu je ovo četvrti komšo. Požurije. Nije za jebancija, ostaćeš bez posla. Nisam. Na ovu krizu nije najbolje. Nisam, znači vidimo se danas u 14. Vidimo se danas u 14 časova. 14 časova ispred predsjedništva, dođite da podržimo ove ljudi. Hvala još jednom. Hvala tebi. Ovdje su te razne organizacije SEOS ovo organizuje, to je znači Savez ekoloških organizacija Srbije, to su ljudi koji su sami pod udarom ovog. Jel možete da pokažete za naše gledaoce što to ima? Pa sad samo što je ostalo, imamo sve. A dobro, nema veze, ali šta je, šta to, ko će rudnik da uništi, evo, to sam teo. To što je ostalo. Ali dobro, šta je to dobro, što ko će rudnik da uništi? Pa evo, šta da vam kažem, to su bile razne rolate, tu je bilo suvo meso. To je sve vaše. Slaninice, da gomen. Ovde su ova gibanica sa ovim šampinjonima, sa mesom, zavijače, uvijače, gibanica sa sirom, puslice, mislim, raznorazne ovi, kako se zovu,
turšije, kompoti. Jel ćemo moći imati svoju domaću turšiju ili domaće vino kad imamo rudnik? Pa imat ćemo to verovatno iz Nemačke, iz tih drugih država naprednika naše, ćemo da gledamo samo ovako, ako vi to dobro zabeležite na ovoj televiziji. Pa možda se prisećemo samo kad vratimo snimak, inače teško ćemo. Sad ćemo da to... Izvolite. A mene samo sad zanima isto i ovo. Da li je mogu, da li se može lepo živeti od svog rada kada je poljoprivreda u pitanju, je li je potrebno da se otvori rudnik pa da bolje živite? Da vam kažem nešto. Mi sad živimo nekako, ali nama je potrebno da mi samo živimo, jer gore je da nema života, a desit će se to da neće ga ni biti, jer niko neće da živi pored rudnika. Znači, svi će da odu negde daleko, da mogu da imaju čistu vodu, da mogu da udišu zdrav vazduh, znači neće tu niko ostati, znači to će da bude nešto slično Černobilu u Srbiji, tako će to da gleda u bližoj budućnosti ako bude rudnik došao. Nažalost. Ovaj sir je vaš. Jeste. Izvolite, poslužite se. To je kravlji sir ili? Kravlji sir, jeste. Kravlji sir, to su naši krastavčići, sir kravlji. Naše tu majke, žene su kasirile. Dobar sir. Pa dobro. Sve je to pravo. I sad, od toga žive ljudi. I toga imaš svaki godin. A kad budeš otvorio i skopao rupu, toga više nema ništa. Svi ti ljudi više ostaju bez svoje egzistencije. Tu više neće niko da dođe da kupi. Ni vino, ni rakiju, ni hranu, ni piće, nema ništa. Ajde da razbijemo jedan tabu. Znači, srpski domaćini tamo pre bi finansirali, ulagali u proizvodnju hrane nego u neki rudnik. I kad bi vam dali da vaše dete ide da se spušta pod zemljom ili nad zemljom da radi, šta biste izabrali? Pa znate šta? Mi to radimo godinama unazad. Znači, ti seljaci su spasili Srbiju godinama. Znači, u svim ratovima. I sad mi da eksperimentišemo, ne vidim ja sa šta je. Ja sam lepo rekao, ja neću da nosim baterijsku lampu na čelo i da guram kolica u rudnik. I neću da to moja deca radi. Hoću da oni ostanu tu i da budu na toj zemlji, da to bude srpska zemlja, ne da bude to deponija ruševina. Da tu žive i za 100 godina, jer nama država treba da traje mnogo više, ne da je prodamo u 10 godina i da više nemamo. Vas neko pitao kada je za rudnike, su došli da vas obavestimo? Pa niko nije ni pitao. Oni su došli da buše, mi smo pitali, ljudi šta to radite, kaže, to su neke ispitivanja. Pošto sad, mi kad razmišljamo, pa čuviš, to je država ta koja vodi računa, ona daje dozvolj da to neko radi, ne može to dođe bilo koji pa duđe. Da, to je dobro. Radite ljudi, ispitivanja neka, mislim da to možda vode podzemne, one dubinske, za navodnjavanja, za razne plantaže, mislim da to ide u tom smeru, jer ima ljudi koji puše dubinske vode, pa se ta voda crpi za polivanje malinjaka, kupinjaka i tome slično. I nažalost, kad smo čuli šta je, zato se narod i probudio, šta će nama litio, mislim, to je, ima toliko zemalja, ako mi Srbi treba da spasimo svet, onda i taj svet treba da ide. Dosta smo ga spašavali, neka malo svet spasi i nas. Neka malo se sete za nas, pošto mi da ga spasimo, neka ga spašavaju oni koji diriguju, koji vladaju svetom. Ne, ali ovo je važno da znaju, jer mnogi ljudi ne znaju. Znači, vas su bukvalno hteli da prevare. Vas, cijelu državu, sve si. Da, ali vama, sve, jer ovde je ova priča kao došli su, nudili vam dobre pare, vi ste se obogatili od prodaje, jer oni tako... Znate kako, oni to dolaze, to prodaju ljudi koji tu ne žive, koji su nasledili, kome žive od deda, pradeda, čukom deda. I on tu ne dolazi, to imanje mu stoji, ti ljudi to prodaju. Znači, ljudi koji žive tamo ne prodaju, jer nisu to nikakve pare, kad ti trajno prodaš nešto. A domaći koji prodaja zemlju, to nije domaćin. To su hoštapleri, to su kockari, ološ i tome slično. Inače, zemlja se ne prodaje. Zemlja. Jer prvo, ne možeš ti da prodaš zemlju koju si nasledio dedove, zato što to nije tvoja zemlja. To je pitaj Boga čije, ti to dobiješ na čuvanje i moraš to da čuvaš da ostaviš svojoj deci i svojim unucima. Možeš da prodaš samo ono što si ti kupio, zaradio, što si nasledio. To se u Srbiji ne prodaje. A nažalost, koliko ti imaš maštaplara koji tu ne žive i njemu nije ni bitno da uzme neki dinar, pa to je to. Sad bi ja to uveo ko zakon, dali ste domaćine super.
sve što si nasledio, nemaš pravo da prodaš. Nemaš pravo. Prodaj ono što si stekao. Ali to je moralni zakon koji vlada godinama, nego to ljudi zaboravljaju i to se niko ne pridržava toga. A inače, što kažu naši ljudi, greota, i to kod nas niko neće domaći, da prodaje očevinu ta mapa. To se ne radi. A možeš ti što si kupio prodaj, ali to što si dobio na čuvanje, Ne, to treba zakonom. Treba. Da ljudi u pameti muđe, pa jednog dana može i zakon više neće trebati, jer će ljudi redu da se naviknu. Pa, dobro, ja ću, dragi ljudi, još jednom. To bi bilo ako bi važio neki zakon u ovoj državi, ali pošto slabo zakon i važi selektivno, onda ne. Evo, gospodine, ja mnogo radim intervjue, ali mnogo ste pametniji nego mnogi profesori koji su mi dolazili i političari. Govorite. Pa, znate kako, mi smo seljaci, oni sad nisu svoji seljaci mnogo glupi, što živimo na selu. Seljaci su stvorili Srbiju, a gospoda su jere. A gospoda uništila. Tu se slažem. To je to. Ajde, da čujemo.